gospođa koja je počela da maše je mama Danijela, inače službenica u opštini Jagodina. Otac Nenad bavi se prodajom i servisiranjem računara. Anđelija, Anja, 13 godina i Mlađana Đurđeđina, 10 godina po opredeljenju hip-hoperka. Porodica Pavlović iz Jagodine. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Ne planiram nešto svoje vreme unapred. Super, samo moraš jaknu, šal, kapu i rukavice, napolje je hladno. Koje? Pa uzmi roze, uzmi koje hoćeš. Hajde. I ja već izlazim i odlazim na posao. Znači, 10-15 minuta mi treba da odem, pešačim do posla. Uu, kako duva vetar. E, Dušice, hajde, čao. Ćao. Ljubite, mama, budi dobra. Hajde, čao, vidimo se polako, pogledaj levo, desno. Hajde, čao. Ćao. Znači, dolaskom na posao popijem kafu sa kolegama iz kancelarije, pročaskamo malo neke jutarnje teme, ne opterećujem nikog sobom, niti volim da mene neko opterećuje, više volim neke vesele teme, tu sam da pomognem prijateljski ukoliko je nešto potrebno. Sad svi odlaze, ja dolazim na posao. Ćao. Dobro jutro. O, ćao, desi mala. Hoćemo da pijemo kafu. Milenice, ajde, zovite kaficu. Ajde, sad ću ja da zovem. Kako nema ste vi od jutros? Pa dobro da ti kažem, nema ništa novo. Malo sam bila juče popodne sa unukom i tako. Stvarno? Da, ta lica je slatka, znaš, dobro, ono dete. Milena. Tako. Pa da, super. Kažite mi. Šta ima novo kod tebe? Ništa, evo sve sam se smrzla, nešto je napolje vetrovito. Kako klinke? Okej su. Aha, evo ja naručujem kafu, sve sad će biti kafa. Danijelu izdvaja to što prati modu, uvek je u trendu, onda komunikativna i i tako, uglavnom sa osmehom uvek na licu. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Ćao! E, a ovo ja idem kod drugarice. Daj mi ti par za taksi i za nešto klopa, maži. Tata voli svoj jutarnji mir. Ako mu dozvole? Ujutru volim da popijem kafu. To pijenje kafe inače traje prilično dugo, nekih možda 10 cigareta. Za to vreme ne volim da pričam. Pravi jedan gradski baksuz. Kuler, voli da kulira. Svako na svoj posao, deca u školu, Danijela na posao. Ja odim do firme, inače radim u firmi koja se bavi proizvodnjom, prodajom, servisiranjem računara. Neki sam jako priznat majstor u toj oblasti, znači kompletno, hardware, software, sve što je potrebno. Kada nije u šetnji, mama Daca se opušta uz duhovnu muziku ili uz Pavarotija, ali nije joj strana ni narodna muzika. Kako plak. Duši, ja mnogo ne volim više sneg. Samo izvini da pozovem Nenada da vidim da ova deca klope. Molim. Halo. Molim. E, šta radite? Radimo. Jesu došli deci škole? Da. Jesu. Jesu. Aha, ti si kod kuće. Naravno radim. Ideš ti na posao? Neću još. Kasnije ću. Ajde, molim te, poruči neku klopu, nešto, ja ću malo kasnije da dođem i da s Milenom da kafu. Ove, a vi kupite nešto da jedete i ostavite... Hoćeš i tebi? Hoću. Volim da imam vremena za sebe. Volim da sve bude savršeno, ali je nemoguće. Shvatila sam to i ne predajem se i dalje
tražim savršenstvo u bilo čemu. I kad sam igrala, ne znam da si ti to primetila, ja sam uhvatila žicu. To ti ide tamo od vrata, pa ovamo prema onoj sali. I ja sam se samo tu kretala, znaš? I nije ovo što bilo hladno, tako? Ništa, čoveče, onako pazi ploče, pa još zima, jel? A meni toplo, oni svi valjda kažu, vidi, otkačila se, znaš, a još će i da na zebe i ništa mi nije bilo. Mi se hladimo uglavnom pekare, napolju, deca imaju užinu. Mama stiže na tek spremljeni ručak. Ćao, čekam se. Ćao, hvala, prijetno. Kako je bilo? Pa okej, duva vetar, ali lepo je bilo. Gde si bilo? Pa prošetala smo se malo, išli do Tigra, nešto pričala i... Super. Izvolite. Pa sad vidite. Super. Ja sam student više poslovne škole iz Čačka, čije je odeljenje ovde u Jagodini. Pored svih svojih obaveza sa posla, kod kuće, oko dece, ja volim i da nadgradim svoje znanje, želim da se obrazujem, to će mi i značiti i na poslu i lična satisfakcija mi je tako nekada, završim školu. E, šta radiš? Još gledaš TV, koliko ima sati, kasno? Po 10. Ovo, kasno, idem ja na spavanje. Evo samo složim ovo, sredi, molim te, izbaci pepeljaru, nemoj da vi ostavljaš ovde. Neću, ja ne radim još dosta. Ajde, čao, čao. PPD ili ti porodično pevačko društvo Stevović iz Kruševca. Čine ga mama Živkica, estradno Žiška, tata Dragan bubnjar, a osnovac Aleksandar i Stevan su prateći vokali, naročito mali Stevan. Pogledajmo kako izgleda njihov dan. Moj radni dan počinje ujutru 7-8 sata ustajem. Moj radni dan počinje od 6:30 u letnjem periodu. I radim ceo dan, posade, glatonje, krečenje, sve živo što ima. Kad sviram, onda spavam i do 1 sat, do 2. Dobro jutro. Alo, lepotice, uspavana. Muziku sviramo sve živo. Starogradska, narodna, stare, Šumadije, Bosna. Ali najviše traže narodne ovde ovako. Turbo folk, sve živo što se traži po ovim svadbama, po veselju. Više starije pesme. Prilagođavamo se, moraš, i što se meni ne sviđa, što ne slušam, ja to moram da sviram zbog gosti, zbog drugih. Skula kafu. Evo sad će da stigne. Prvo ustaneš, pa onda sedi lepo, pa popiješ kaficu i onda zapališ cigaretu. Čekalo se odmoriš od spavanja Crnogoraca. Moje obaveze prema deci je da deca budu uredna, čista, da imaju šta da jedu, da imaju neku zabavu u toku dana. Sale, jesi se pripremila? Ajde malo da uzmiš med, malo da se zasladiš. Izvolite. Pa mogu da vam kažem da sam ja volela drugi način rada, mislim, što se tiče muzike. Dosta sam bila ambiciozna, htela sam nešto više. Ali pošto su došla sa deca, onda gledam opet nešto da im omogućim i da im to sve obezbedim. Evo kafica. Dobro, 3 sata kurka. 3? Pa dobro, ti pošto si vredan, možeš i ti da skuvaš. Šta ima na televiziji ovo? Standardno, bre. Pevači, ja. Lepa ženska, kako je zgodna. Odlično, šta lepa, bre. Dragan, nije ljubomoran. Možda i jeste, ali to... Nis. Posao je posao. On zna da sam ja osoba ozbiljna i ovako to što radim profesionalno. Ja sam je čak i savjetovao kako da se ponaša, kako da se opusti. Uvijek je bila stegnuta ispred nas muzičara. Uvijek tako skromna, povučena i malo sam više iz patrijarhalne porodice. Nikad se nije desilo da smo imali problema da... Ne, stvarno. U duši i ona ima takav stav. Sve okej, okej, ali zna se do granice, dokle može, šta može i kako može. Ćao! Evo, dobro sam. Dođi malo na kaficu. Dalje, šta još imamo? Šta radimo? Nismo zaposleni u firmi. Sluša, usisa malo, hoće nešto da spremi, da postavi deci, da ih nahrani, tako ako imam neke obaveze. Oko veša, oko čišća, tu da počistim kući.
Ajde mi treba igrice. Iću da ti dam, ali da mi izmasiraš prvo. Ček, samo pazi. Kada krećemo na svirku, pripremimo prvo Stevana da ne bi plakao. Obećamo mu uvek neku igračku, sličice, i on to prihvati, pošto onda mora da spavi dole kod babi i kod dede. Sa Saškom nema problema, ona sve shvata, sve je već velika, ali Steva je privržen majici, bez nje neće nigde ni da spava. I onda prvo pripremimo njega da će da dobije neku igračku, neki poklon, onda on to prihvati. I onda ja standardno oblačim, pošto sviram u uniformu, zna se da li su žute pantalone ili crvene majice. Uniformisani, da. A Žiška, ja uvek gledam da je doteram, da to bude, da ne bude samo... On mi predloži šta treba da oblačim i kako stoji to. Uvek mi daje predlog tako kako treba da izgledam. Da li treba da budem malo u kratko, u dugačko. Ajde, ljubimo se. Pošto smo mi puni energije bili od uvek i stalno sam bila u pokretu, znači do 5. 6. 7. mesec trudnoće ja sam pevala i mali dok je bio isto i Aleksandra i Stevan, znači kad se ono rodili, slušali muziku pored krevetac, muzika i stalno su bili aktivni pokreti i onda to ih možda i ta energija još... Hiperaktivna, deca. Da. Nisam bio dobar ja za tvoje društvo, od uvek si pucala visoko. Zažemo dva put nedeljno kod harmonikaša kući, on ima tamo jednu muzičku sobu i mi zovemo. Dogovorimo se dve, tri, pet pesme da uradimo, koje nam traže, mi ne znamo. Znaš, mi odmah te pesme posle uradimo. Uglavnom, ima više tih malih svirki za 50-ak ljudi, 60, to su rođendani, krštenja i tako. Izmišljaju ljudi svašta prave. Godišnjice braka. Ljubav mi srce mora. Pa nijednom nisam bila ovde u bioskopu, u Kruševcu i u Posorištu. Nisam imala vremena jer imamo obaveze, to nama je stalno na domet ova muzika, zabava uveče kad treba da ne sviramo, pevamo i onda to nam je isto i pozorište, kao stalno si u nekom pozorištu. Kako se sada osjećam, ne znam i ja sam jer sam već navikla da putujem. Deca su isto navikla da ostanu bez mame i bez tate. U toj priči smo baš iz tih razloga da spoznamo nešto drugo, da upoznamo tu drugu svoju ličnost. To nešto što nismo znali da smo to mi zapravo. Sa decom može da peva, da igra, a može i da se šetaju malo po parku, može da radi gimnastiku kao što ja radim, a sa tatom isto može neku gimnastiku da uradi. Mislim, tamo može malo da skače kao što se mala uobrazi pesmica, pa ona lagano da skoči malo na noge, popije neko piće, pošto ovi moji vole malo da piju, malo vole više da se druže. Ma u čudu sam, jebote majke, ali stvarno sam u čudu. Sad bi trebalo da krenemo. Žiška je spremna ko zapeta puška, a Draganče se na leđima valjuška. E, Dragane moj, budi se čoveče da ne padne ćuška. Što je teško. Maki, ajde da me ispratiš, papa. Idem, papa. U Jagodini je vreme prohladno. Hoću da kažem, vreme je za opraštanje. Zagrljaj sigurno greju, ali ne zadugo. Vrati, mamu, tata, pa dođe sad druga žena. Tebe samo ovako. Ćao. Ovde poljupci pljušte ili bolje reći šušte. O, kakav par, živa vatra i vatreno srce. Ajde, budite i vi fini. Mi smo tu, čao, Đima. Ja se nadam da će sve biti okej. Čao, Đima. Ajde, pozdrav, voli vas vaša majka. Čao, tu. Pazi prste, pazi prste. Volim vas. Mnogo vas volim. Još jedan polazak noću, ali samo dok ne dođe proleće i duži dan. Ljubiteljka klasičnih tonova odlazi u kuću pevačice. Biće veselo, biće to raspevana avantura za obe naše učesnice. E, šta ne vidim na judote? Ćao. Sad će da dođe druga majka. Ako se budete dobri. Aha. Sigurno. A ona ima samirski brod. Kovre? Pa ova
druga žena. Kakav svemirski brod? Ima. Igrice? Da. Ona i svemirski brod kao ovoj. Ko ti to rekao? Putujem, putujem, odlazim daleko. Malo sam snatiželjna, ali... Ne znamo gde ćemo. Neka smo živi i zdravi. Kukom za glavi. Ja se izvinjavam. Nema potrebe. U drugom kombiju pak vlada rezervisanost. Neizvesnosti, ali... Ne mogu da kažem da mi prije, ali... Ne znam. Put putujem boljena, putujem i ja. Ova nas je sanela, aš i žena ta. Stigli smo. Vreme je da vidimo i poznamo porodicu. Kakva zgrada, ništa nije ispravno. Kakve boje ovde, lepe, fine, okrečene, super. Skromni dom. Sve je drugačije, nema kod mene. Pavlović, prezime Pavlović. Ovo je špajs, sisivači. Tu je sve normalno, kao u svakoj zgradi. Devojčica. Živi luk. Ovo je sigurno kupatilo. Skromno, lepo, fino. Ovo je kupatilo. Lepo frizuru, što mi je fos. Ovo je spavaća soba koja je mala, malena, ali je slatka. Ništa lakše. Hej, da je bilo neko selo, malo da se rekreiramo. Pravilnik. Ovo je znači porodica Stevović. Sada vidimo. Pravilnik. Pravila porodice Pavlović. Kaže, ja sam Živkica Stevović Žiška. Svakodnevne obaveze. Ustajem u 6:15. Pevačica. Wow! Uvek se nešto zanimljivo dešava. Kod mene baš nešto se mnogo ne dešava jedino kad idem da peva. Kuću sređujem kad vidim da je prljava. Život teče, nestaje polako. Svakodnevne obaveze. Da kažem svakodnevne obaveze. Ujutro radim vežbe sa decom ili ponekad gazimo Dragana. E, Dragana, ako te ja budem zgazila kao parni valjak. Nema pravila da bi nas udavila. Pravila da bi nas udavila. Lep pravilnik. Stvarno mi se sviđa. Znači... Dobro veče. Dobro veče. Ja sam postala. Putujemo stalno, pomalo. Čime se baviš? Čik, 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 pogodi. Kažeš putujemo stalno? Tako. Trgovina neka? Ja imam suprug. Pa može da bude. Ovako je trgovina, to je na neki način i umetnička duša i trgovac. I imamo još, kako da kažem, pevaj, pevaj, kad ti se plače i kad duša boli. Upoznali smo se, naravno, ja sam ta, ja sam ta. A šta ste u horoskopu? Tata je dobar, slažu nam se horoskop. Pitavam se šta smo u horoskopu. Vajda strelac. Ovako, sviđa mi se ove dve devojčice. Dobre su, fine, male buce. Danas je bilo loše vreme, malo tako kriza kao svuda.
Uglavnom nam ništa nije zabavno pričalo večeras. Okreće se kolo sreće, pođe napred pa se vrati. Kad ja budem srećan čovek, ti ćeš ona tugovati. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. E pa, evo, prvi utisci su pozitivni. Pa ja sam iz Jagodine, evo, verovatno to želiš da saznaš gde se nalazi sada tvoja žena. Dobro. Znači, vaša mama je u Jagodini, ja imam dvoje dece, imam dve ćerke, one su starije. Na prvi pogled, više nego što sam očekivao, stvarno fenomenalno društveno pričljivo, odmah se vidjelo da ćemo, verovatno se slažemo, besprekorno. Eto, ti si skoro popunila. Rano si se udala. Pa, baš ti hvala na komplimentu. Ja sam zalepila. Nisam se baš rano udala. Mi živimo zaista drugačije. Približno idealno. Kad sam ustala, Nenad nije mnogo prokomentarisao. Ništa mi nije nepoznato, jer i mlađi i stariji, ova naša današnja mladež, mislim, omladina i naš narod, mentalitet, neko manje priča, neko osrednje, neko i ćutim. Jutarnji ritual laganog ispijanja kafe na miru. Nažalost će izostati. Zora je svanula, ustani, kafa je spremljena. Super, hvala. Aha, hvala, molim. Hoćete nešto da doručkujete? Otvara oči, otvara usta. Istog trenutka priča, sva je turbo, što meni ujutru nikako ne prija. Ja tražim tih 5 minuta za sebe, apsolutno za sebe. Da li hoćete još jednu posle toga kaficu? Može. Ali dobro, sad ćemo malo da sklonimo ovako, pa malo da očistimo ovaj sto, da spremimo doručak, da li jedeš ovde ili jedeš tamo. Ručaka treba da se spremi. A samo da vas pitam, šta, da vam persiram ili da vam ne persiram? Ona je meni postavila 1000 pitanja od kojih ja nisam čuo ni jedno. Zaista, priča nešto, međutim, ja... To nisam ni registrovao, samo sam pokušavao da joj stavim do znanja da prekine sa pričom. Jer ja sam navikao da radim sa računarima koji ćute i pričaju isključivo kad ja to kažem da pričaju. Neće tata gleda televizor, ništa ne priča. Nego pije kafu. Pije kafu i neće ništa da priča. A mogu bi nešto da kažeš? Ne bi. A može neku rečenicu jednu ovako da... Ništa neće da kaže. Nenad mnogo ćuti, mnogo više nego moj suprug. Ja bih voljela da Nenad malo više priča, da je komunikativan, da mi kaže da li doručkuje, a ne da umjesto njega priča ova mala devojčica. Šta posle za ručak? On kad pije kafu, opće ćuti. Ne voli da priča. A, pa dobro, možemo malo da pričamo, da se upozna. Kasnije. Pričat ću. Pa možemo malo i da pričamo, možemo malo i da pevamo. Malo može ono, progovori sliko, da još jednom čujem dragi glas. Samo da popije kafu, posle će biti sve u redu. Pa ako dođe druga kafa? I to da popije drugu kafu, onda opet... Treba bi nam idemo u kote. Pa ja mislim da to ne valja mnogo da pije kafe zbog pritiska. Malo je pobeleo, stvarno vidi se ovako. Trebalo malo više rano ujutru kad ustane, malo doručak i šetnje da kupimo nešto do prodavnice i onda malo da pripremimo nešto, prošetamo u kuhinji. Ovamo malo vežba, neka gimnastika. Da, da. Nadam se da neću morati to da joj kažem, da će sama da shvati kako treba da se ponaša. Ako ništa drugo, morat ću da joj objasnim. Da joj kažem, pusti me tih 10 minuta mojih. Mala, jel možemo li da radimo posle doručka malo trbušnjake?
Nisam tu ja, ne mogu. Nisi tu? Pa dobro, ima vremena do škole. Evo i tata može isto da radi nešto za sobak, ovako nešto, da radimo neko vežbe. Ajde, tata, malo da radimo vežbe. Ajde, malo da ustanemo i da potrčemo u krug oko zgrade. Da radimo malo vežbice. Nešto mi je neizinteresovan sa žena, mislim. Moj suprug voli malo da dohvati, da čim je ustao i kad bi ustao, on bi rekao, znaš šta, spavao sam sa tom ženskom, dobro je, znaš, u krevetu. Ili nije loša, može i bolje. Tako, mislim, hoće nešto da dobaci, kao nije loše, spavali smo zajedno. Tako, malo on to ćuti, ništa, jer ne znam da li je previše ozbiljan ili tako deluje ili možda ponekad odglumi ono, pošto je nepoznata osoba. A ovo, masaža malo... Može, posle. Posle? Jer ja mogu tu ovako da masiram ovako kao supruga što je masirovalo, tako. Neće, ništa ne reaguje. Žiški se dogodilo da Anđelija mora da je opomene da ide na posao, što Danijeli nema šanse da se dogodi. Zakasnila je na posao, što takođe Danijela ne dozvoljava sebi nikada. Vidi, Žiška, koliko je sati? A šta, koliko je sati? Mama bi već bila na poslu. Na poslu? Da. Pa niste mi o tome ništa pričali. Ja rekao da pripremim doručak, pošto kod mene kući spremam doručak, ručak. Ajde sa mnom da mi pokažeš gde se to nalazi. Najzad mir i tišina. Ja u stvari ne mogu nešto da radim unapred ako mi nešto ne kažeš. Jer ja ne znam u kom delu grada. Znaš, to je Jagodina malo opširni grad, veći grad i sad ne znam gde treba da odem. Deco? Molim, duša. Hoćeš da vežbamo? Pa hoću, jel ti to radiš sa svojom mamom? Da. Jutarnja gimnastika u porodici je pohvalna stvar. Baš mi se sviđa i uvela bi ja to kod moje kuće. Ovako? Pa u drugu stranu. A, koliko puta ovako, koliko ovako? Pa onda ovako. O, čekaj kako. Op. Kao da plivam. Ovako. Veliki zamah ili? Ovako. Iako nema taj običaj, Daca rado prihvata jutarnje vežbe i beleži vrlo dobre rezultate u pomaganju. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, polako, dete, aj sad malo ti, tako, Dragane, strpljivo, nemoj da ti dođem tamo, čekaj svoj red. Da ga izgazi. Sad da gađamo metu tati iznad glave. Stevan nije hteo da vežba sa nama, više je bio okupiran igricama na telefonu. Laki, laki je, samo plaši, raki je. Tako še ne peva! A kako se peva? Pa ne. Au. Au. Mislim da su me deca lepo prihvatila. Za sad imam takav utisak. Daco? Molim. E, ajde, ideš do prodavnice. Ajde, šta treba? Ajde, uzmi pivo i uzmi neke grickalice za decu i uzmi neki sok. Hoću, samo ne znam gde je prodavnica, ali hoću da ide Stevo sa mnom. Stevo? Draganu je teško palo što nije imao masažu, zato će se masirati flašom. Stevo? A neću, bre! A sličice? Saška? Ajde, dođi da idemo do prodavnice. Pa mislim, šta da ti kažem, kod mene kući ne bi išla po pivo. Ili bi otišla ja, ili bi otišao moj suprug, ili deca, sve jedno je. Znači, neko bi snabdao već namirnicama koje su potrebne za kuću. Prodavnica ti je blizu kuće. Ajde, izvoli, ja ću posle da nosim. Dobar dan. Dobar dan. Ćao. Izvoli. E, da mi pivo. Došla sam da kupim pivce. Znači, hoćeš žvake? Ja imam 10 dinara. Dobro, dobro. Dragane, Žižu znam 3 godine. Dobri su, znači, otkačeni, pozitivni, eto. Pošto je sad teško, tako smo se dogovorili. Doviđenja. Doviđenja, dođite nam opet. Daj ruku. Ajde, Žiška, požuri, molim te, kasniš, mama nikad ne kasni. Ajde, molim te. Pa, stvarno nisam znala, stvarno bi ja pošla malo dan. Jo, dobro, sutra znajem, stvarno nikad ne kasni na posao. Jo, Bože, šta su sad... E, slušaj, to ostavim ovdje. Deo ovdje, čekaj malo,
kancelariju, ne znam gde treba da radim sledeće. Kako da se snađem? Kako da kaže mama Pavlović, Danijela Pavlović? Danijela, ništa ti ne brini, ja moram... Dobar dan. Ja sam Danijelina koleginica, radim ovde u opštini. Dobrodošli. E, hvala. Kako se vi zovete? Ja sam Živica Žiška. Živica Žiška. Estradna umetnica, tako me... Čujem da hoćete sa mnom malo da radite, da podelite malo radne zadatke. Pa malo da se upoznamo, da vidimo kako to ide. Vidim ja, već da će to vi lepo savladati. Da se prilagodimo. Mladi, mladi. Da ga kasnije, kad budem završila. Mladi i stari, moramo da se uklopimo. Evo, ja ću sad da vas odvedem. To je naša kancelarija. Aha, a vi radite kao... Ja radim na poslovima kulture. Šta tamo ovako? Čime se bavite? Samostalni stručni saradnik, evo, izvolite. To je Dacino mesto. Evo, vi se osjećajte kao po svoje kuće. Baš je lepo malo, provetravate malo ove prostorije. Zvoni telefon, alo. Sad ja ne znam šta trebam tu da uključim. E, ona je ovaj otvor da treba da se nešto kuce ili piše. To je čerka, jel? Sekundicu, samo da ona daje informaciju. Tastatura? Ne, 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 sad čekajte da vidim, sada ću da se... Fuju, fuju. Žiška ćeri na rani prasići, ne diraj dugnići. E, draga moja, za danas i ti zakasnila. Pa šta sad trebam da radim? Pa danas ne možeš ništa, do kraja rada dolazi inspekcija, pa se neke evidencije, požurilo se da se to nešto završi, bilo je hitno, što ne znači, ako ti imaš vremena, možeš popodne da nešto uradiš, mi uvijek imamo posla. Ali da će da je odbijete od plate, pošto ona nikad nije kasnila na poznaš. Pa nećemo, znaš, vidjet će to naš načelnik, on je dobar. Naći ćemo se mi negdje tamo, u nekom restoranu da pevamo, da igramo, da se veselimo od to da... Evo, ti bi recimo mogla da pogledaš, da li su ovo dobro napravili ovu tabelu, da to malo pogledaš, da se upoznaš sa tim, da kada dođe stranka, eventualno škola, da tebe pita, da znaš i ti ćeš reći kako da ne, ja sam informisana, eto, znači možeš... To su imena ovih kao... Ne znam ja šta je ti, evo, pogledaj tu, Danijela bi se to veoma lepo snašla, znaš. Kola u opštini Jagodine. E mi takvu, nemamo nikad strogu podelu rada, znaš. Kola, koja kola? Pa čitaj što piše. Osnovni podaci osnovnih i srednjih kola. Znaš što mi bi se složile što se tiče muzike, pevanje, zabavljanje, to sam za to atraktivno, kuhinje, spremanja. Ovo ponekad trebalo malo više gledanja u ovom ekranu i onda malo više priče. A ti bi pevala, jel? Ja bi više volela tako da se družimo ovaj kompjuter i nisam... I volim i ne volim. Ajde nešto otpevaj. Starogradske? Može. Ajde, to neka bude kompromis. Može to malo. Starogradske pesmice mogu da vam otpevam. Dobro, ostavi da se ti ne opterećeš, pa ćemo to kad ti lepo otpevaš, onda ćemo da vidimo šta ćemo dalje i kako ćemo. Može. Slobodno ti pevaj. Ajde, Jano, kola da prodamo. Ajde, Jano, ajde, dušo, kola da prodamo. Da prodamo. Bravo, draga, kako bismo se ti i ja družile, čoveče, zamisli. Ja bi ti malo pevala, ti bi mi malo ovo ispričala, kako šta treba. Slušaj, ja sam ispala i loša domaćica, da bi ti nešto popila, da ti naručim neko piće, čoveče, a? Pa ja i volim malo kafice i ne volim možda neki sokić negazirani. Ja sam pevačica, ali nisam baš nešto ovako malo za piće. To su moje kolege u Vatrena srca, orkestar se tako zove, da popije i tako da ožeži. Pa su im srca još veće. Jesu Vatrena, da. Znači ti bi jedan sokić. Sokić, tako može. Evo sad će biti ništa. Mislim da Žiža se zove, jel? Da Žiža ne bi mogla da radi to što Danijela radi. Živeli, kolegenice! Gde ću sad? Na koju stranu da krenem? Levo ili desno? Pređem ja u ulicu prvo, pa ću nekog da pitam. Da li znate možda se nalazi servis za kompjuter? Ništa, ne znate. Dobro. Kako ljubazni, pošepoš. Samo u nepoznatom gradu. Pa dobro, nije što na domet. Što je dobar ovaj izlog, mogla bi ovdje da pitam ovu radnicu da li zna za servis. Joj, niko ne zna šta trebam sad, koga da pitam, ne znam ja. Ko ima prednost? Jači? Jači ima prednost, dobro. Najdemo. Gde ćemo sad? Malo levo pa desno, opa, cupa. Hoću da te izlupam. Čekaj, samo da stignem. Hvala Bogu. Fiš. Ćao. Sama sam u drugom gradu.
Jer gde si ti, tu nisam ja. Pa dobro čoveče, da ja sama treba da šetam u gradu i sama da se snalazim. Kako si se snašla? Nikako, mislim, ovde kasnila sam jutros. Nije strašno, znači ne volimo to. Nećeš kod frizera? Ništa me nisi obavestio, ni za posao, ni za frizera. Pa Danijela ima zakazano, treba se pojaviš tamo. A mislim da i tamo kasniš. A moraš sa mnom? Ili ćerka kad dođi iz škole? Verujem ja tebi. Verujem ja tebi. Jeli, si ti ljubomoran ili tvoja žena, moj suprug tamo super sa tvojom ženom sarađuje? Ne znam, možda su i jednom drugom i pevali i sedeli u krilo, sigurno. A ja ovde kao drvena. To vam poslao sam ljubomoran, idi sama, snađi se. Pa ja zbog toga što ti nisi ljubomoran, da idemo zajedno. Neko mora i da radi. Parola, snađi se. Neko mora i da radi, neko da se frizira. Parola, snađi se. Snađi ćeš se. Malo sam lutala, tražila, snašla, pitala ove one i tako. Sve u svemu nije baš toliko bilo teško, naporno. Onda sam svratila ovom frizerskom salonu Vera i pedikere. Tako uradila sam ove nokte. Bilo mi je lepo stvarno da pamtim jednom u životu što treba svakom da se desi. Hvala ženske, Vera, te vam puno hvala što ste mi ovako sredili ove nokte. Vidjet ćemo se ponovo i prijatno. Prijatno. Ćao. Ćao. Šta radite? Ništa, igra igrice. Izvini, skroz sam zaboravila, izvini. Hajde, popni nogu ovde, molim te. Ti gledaš? Da se boli? Pa, nije bilo baš prijatno. Hajde ovdje da mi pokažeš neke fotografije, nešto s nastupa tvog i Žiškinog, tako da vidim. Neke stvari samo da poznam. Samo s nastupa je bilo šta? Pa možeš brej svenčanja i s nastupa. Volila bi da vidim to s nastupa, pošto me ovi to interese baš tako. Da, ako imaš nešto tako, imate. Da se fotografiše. Uvijem rekao, ko ćeš? Sad ću ja ti donesem. Donesem slike da gledam. Jel ti nije problem? Izvini, sad te mučim, noga te boli, a? Ćute, bro. Hoćeš da ti pričam gde šta bilo ili ćeš sama da gledam? Pa hoće, daj ti ja ću te gledam pa ću da te pitam što mi ovo interesuje nešto. Izvoli. Imate puno fotografija. Opala, bravo. Ima puno. Ej, ti si stigla. Prošpartali smo. Evo ti. Pa i Srbiju. Da ću te gledamo. Šta prvo da gledamo? Evo sad ćemo. Živkica radi posao koji voli. Verujem da mu ulaže maksimum u taj neki svoj scenski nastup, nosi kratke šorceve ili, ne znam, režaste čarape ili velike dekolte. I dobro, to je okej. Nije okej za šoping, roditeljski sastanak ili već neke posete prijateljske, ali za kafanu zašto da ne? Mislim, ukoliko publika tako nešto želi da vidi i očekuje od jedne pevačice, da ne kažem kafanske pevaljke. Čekaj, ovo je ono. Tako, baš obucki labo. Dobro, ništa. To nije strašno, samo stomak. Slatka. Kako se zove orkestar? Vatrena srca. A, vi ste vatrena srca. Mi smo vatrena srca. U ime ljubavi, kakav je ovo koncert? To je bio humanitarni koncert. 97. godine ovde u našoj hali sporta bile su estradne zvezde pevači, pa su pozvali, ona je tad bila u usponu, kako se kaže, u usponu slave. I onda su je pozvali organizatori da bomo to vidiš. Wow, kakva cica. Ti puštaš da ovako ona nosi mi niće. Ja meni samo cici odgovaram. Jel da? Ti voliš znači cici. Pa kad se šetam s nekim da se neko okrene, ko se ne okrene, šta onda? Super. Što se tiče mog oblačenja, verujem da se tako ne bih obukla. Ne znam iz kojih razloga, možda zato što smatram da nemam dovoljno malo godina za takvu ludost ili imam višak kilograma za takav stil. Pa nije. Nekad kaže ja se kajem što sam sad napravila porodicu, a nemam... Kad ja naljutim nekad, šta sam se udavila za tebe, šta mi trebalo to, kaže. Trebalo sam lepo da nađem nekog stranca, da idem da snimam, da krastarim. Dobro, nikad nije kasno. Kaže mi, znači, to su njene želje, neke njene neostvareni snovi koje ne znači da neće da ostvari. Pa, Boga mi, teško. Misliš? Pa, slabo je, nikad nije kasno za nekog švajcarca. Nek ide i nek šalje pare za djecu, nema problema. Ne razmišljam o tome da li sad moj muž nešto muva nju ili tako, ne verujem, zaista mi je, nismo u tom fazonu.
To je bilo 94. godine. Mi smo se još zabavljali. A, tad ste bili vez. To je već bilo pred kraj, doček nove godine. Makedonija, Kumanovska banja kod Kumanova. A ona je bila, znači, član vašeg orkestra? Da, od 92. smo se upoznali, ali počele baš negde u proleću. Te godine, to je već zima, znači 6 mjeseci. Ono klasika, bubnjar, mazno pevaljko. Znači, to je to. Ma nije znala ništa, bi bila mutala, pa sam morala da je naučila. Bila stidljiva, znala. Od oca ti še samo da peve, misli pevaš i to je to. Znači, ti si otvorio oči? Pa malo da se minici, pa više samo minici prolaze. Aha, znači ti to voliš i tako to forsiraš. Voliš to tvoja žena. Znaš kako, kad odeš ti negde da pogledaš pročicu, koji biš neku babu, će da se okreneš i šta. A, da, da, da. A ti, da bi pevala malo? O, ne, ne verujem. Što? Nisam ja toliko opuštena da bi mogla da se bavim ovim poslom. Mislim da ću u svojim zahtevima prema Danijeli istrajati i da će ona sutra sigurno da peva. Volim to samo za... Ovako nešto kratko da budeš. Ako uspem da uđem u Žiške na krpice. Mislim, da ću iskratimo tu trenutku. Ima moja mama mašinu dole, pa se sa šijem. Ti moraš sutra da pevaš. Nemoj to da mi radiš. Jednu pesmu, jednu. Prek sutra su tvoja pravila, ću da te pitam šta će da jedeš. Pa procenat, šta sad? Neću ja da pojedem sve to koliko se zaradi za jednu večer. Ti bi za jednu pesmu... O, ja malo jedem. Nema ništa. Ja kad vodim Žiško, ona nema ništa. Kako nema ništa? Nema ništa, vodim je samo, eto, do toga. Nemoj da pričaš, ma ne, džabe, onda ništa. Sutra ti pevaš i prek sutra imaš da ručaš. Jel da? To je to, eto, to je procenat. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u 3 koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Ajde! Ćao, dobro veče. Nenade. Šta je bilo, komšo? Pa neće. Šta neće? Ništa neće. Ne bi ni ja da sam nije na mestu. Možeš da ideš. Gotovo ti. Vidiš, majstor. Pravi. Garantujem. Pa šta je? Nemam reči, najbolji u Jagodini. To je najbolji čovjek u Jagodini. Misliš da će to sada da radi? Nadam se. Ekstra. Apoteka Viagra ima da radi kao luda. Ništa, pozdravljam te. Žiška je stvarno super. Uj, kako brzo je to. Opet, majstor treba. Dobro veče. Majstore, majstore. O, Pecko, šta si uradio? Došli gosti. Pa, neće da radi. Šta mu je? Pa, znam pojma. Ništa, ništa, sad ćemo mi to da sredimo. Ništa, ne brini. Sutra u ovo vreme. Pesko, sutra u ovo vreme. I domaćica, i kuvarica, i... Šta kažeš za novu ženu? I sva. Pa, nije loše. Kad je naša mama ovde, mi veče provodimo igrajući karte i druge društvene igre, gledamo filmove, a sa Žiškom smo pevale. Daj bre, pusti nešto drugo, jer imaš ti nešto drugo? A ko ćeš ti da pevaš? Pa, ne znam, ne imaš, šta je to? Misliš da ćeš bolje da pevaš? Pa ne, znam što da vidimo. Imam jedno iznenađenje. Volim da pevam. Znači, bavim se tim poslom i koristim uvek neku priliku malo nešto da odvešpam. Čuješ, čuješ, čuješ se ko obuci se lepo. Nenad voli rock muziku, ali sigurno mu se mota po glavi ono šta će ti pevačica, pitam te pred ljudima, sreću nisam donela ni sebi ni drugima. Šejh silno blago nudi, kompjuter hoće za mnom da poludi. Nego? I veliku kesu dreši da probleme moje reši. I veliku kesu dreši da probleme moje reši. Opa! Ej, Nenade, Nenade, tako ti me raka, dovešću te, Nenade, do prosješkog štapa. Bravo! Ej, Nenade, Nenade, tako ti me raka, do
Ej, Nenade, Nenade, tako ti me raka, dovešu te, Nenade, do prosjačkog štapa. Ej, Nenade, Nenade, tako ti me raka, dovešu te, Nenade, do prosjačkog štapa. Da! Došla sam u zaključku da je ona jako nervozna i da ta njena brzina i žustrina, što ja kažem, Žiška, upravo potiče iz te neke njene nervoze, možda delom čak i nesigurnosti. Žiška, vatra, temperamentna osoba. Tako da 10 sati je, Danijela, 10 sati spava. A meni se ne spava. Super, super. Onda ćeš da radiš seminarsko mjesto Danijela. Prvo je rekla, ja ne mogu ovako rano da spavam. Ja sam noćna ptica. Da. I onda je Nenu dao da radi neke seminarske radove. Znaš šta, sad mi se nešto prispavalo. Super. Verovao sam u to. Ne znaš šta, ipak ja to ovim profesionalcima, mislim, to trebam da ostavim. U principu, došlo sam do nekog zaključka da ona kad ne zna šta bi rekla, njoj je nekako najlakše da to otpeva. Tako da tu svoju neku nesigurnost krije i za pesme. Ede! Ede! Dobar dan, dobro veče. Ajde. Dobro veče. Izvolite. Ja sam Danijela. Ja sam Boban. Hvala. Evo, dajte meni, ja ću se obrati stajna. Dajte, da će da odnese da pa na prvu loptu bilo mi je čudno da ovako lepa, jedna izgodna osoba uopšte učestvuje time, mislim, znaš, majke. Da odimo pevačicu iz kuće, znači. Važ, važ. Neku pare sa strane. Ova moja tišla. Ti si došla ko zabrani. Sa mnom ni za vodu ne bi zaradio. Ne, ovako. Nema veze, nema veze. Ne, vas tri idete na jedan deo. Pa, šta uradite? Mislim da će Danijela sutra da peva, boga mi, 45 minuta. Propeva će sigurno. Pored nas svi pevaju. Sam se probudio, brate, u krevetu žene nepoznate. Opet sam se probudio, brate, u krevetu žene nepoznate. Danijela ih je prihvatila fenomenalno, snašla se lepo, malo se i opustila, uzela je dečji mikrofon da peva i garantujem sutra će da zapeva 100%. Mala moja i tvoja je pukla, cefanica s kojom si ne tukla. Mala moja, djavole garavi, zbog tebe me žena zaboravi. Mala moja, djavole garavi, ja zbog tebe ženu zaboravi. Dragana i Žišku poznajem već 14 godina od kad sam iz Kraljeva došao ovde. Prva liga su, što da kažem, perfekt ljudi i tako. Plači brezo bela i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla s pobom. E, za kraj... S obzirom da se ja bavim estradom, znači pevanjem, ja ne volim mnogo šminkanje, ja ne bih vaspitavala moju decu što se tiče šminkanja, mobilne telefone. Koja je vrlo godina pri ljudi? Prva liga, šta kažete?